Barbijana danas lovi igračke konjiće, da vidimo. Ovo su moji mali poni. Ja, da vidimo. Šta taj konjić može? Može da podigne glavi i možda da mrde neki. Aha. Što ima lepu kosu, plavu, ljubičastu, ima i neki češljić, je li tako? Da. Baš je lepa, da vidimo koji još konjić ima. Vidi. Kako ima lepe zvezdice. Sjajno. Kako se zove taj konjić? Nemam pojma. Čekaj da vidimo, možda negde tu piše kako se zove. Rainbow Power. Kako se zove? Rainbow Power. A to nije tako. To je neko drugačije ime, ali na engleskom ili na bilo kom jeziku. Hoćeš da vidiš ovog? Vidi ovde. Ovoga što je isto kao neka šarolota. To nije šarolota, to je Pinkie Pie. A to je Pinkie Pie, izvini, ja sam pogrešila. Ona uvek pravi žurke i vesela je. Super, a ćemo da vidimo da li ima još nekih drugih konjića. Evo Fili konjića. Ti da vidiš Fili. Kakvi su te Fili? Sa krilima. Sa krilima? Ima neke kartice. Neke kartice, uvek bude neke kartice. Uvidite ovo. Ja, što su lepe. A kaži Barbijano, kakva su krila? Su plastična, providna? Nisu providna. Nisu providna, da dom imaju u nekim drugim bojama, je tako? Vidi, ima ih u raznim bojama. Imaju plavim, ovo je roza, baš su lepa. A da vidimo, ove su isto sve sa krilima. Vidi, ove su sve sa šarenim krilima, a vidi, ovde imaju i rogove neke kao... Imaju rogove nekako kao leptir, baš su čudni. Da, ima čak. Aha, evo ima ih i ovde. Dobro, novo. A to je Twilight Sparkle, isto od Moj mali poni, ali je devojka. Unutra ima i krila, i štapić, i srce, i kako dobra lutka, fantastične cipele ima. Super je, baš može. A možeš valjda da pritisneš pa da svira, ne znam, pomeri joj ruku, možda će da svira. A, ona priča. Ja, kako je strava. Super je. Super je. Ajde vidimo šta još ima od Moj mali poni. Da vidimo, Barbijano, hoćeš li ti da kažeš? Vidi onaj plišani, plavi. A vidi ovaj kakav lep kompletić. Vidi. Ja, vidi Moj mali poni, šta sve tu ima. Oni se tu kao kupaju, šta je ovo? Ne kupaju se, nego jedna se kupa u kadici, a jedna, ova se zove Pinkie Pie, ona hoće da priča s njom. Aha, ima tu nekih kristala, kako vidim, ima tu nešto, ja vidi kapice posle kupanja i češalj i parfema, imaju šamponi, imaju i patkice. Ja, super. Ovo je baš lep poklon od Deda Mraza. Baš je neka devojčica da se usreći ako dobije od Deda Mraza ovo, zar ne?